Ajde Joana sad. Ajde iz početka. Kad uđeš unutra. Iza su nas vatali na prepad. Dobro večer, čestitam vam Badnje večer i slobodno korinđati. Jeste, slobodno je korinđati. Ja sam mala Juca, ujela me kuca. Baš za levu nožicu, molim koju paricu da zalečim ranicu. Samo paricu. Ja sam mala Kata, otvrti mi vrata, da se popnem na stolicu da dohvatim kobasicu. Kobasicu u torbicu, krajcericu, vrećicu, kolačić na štapić i čuturu vina da nazdravim svima. Ima vina, kobasice nema više, ali zamenu imamo pa ćeš dobiti slatkiše. A i za parice. Hvala. Zlatna večer. Hvala. Dobro nam došli korinđaši Mi naši. smo samo... A domaćine... Baš ste nas obradovali. Ćao. A hoće nam ovaj korinđač? Čekaj, vidi, mi smo sada u bube. Ne, vas par ću do godine da organizujem, vi ćete da nosite vertrep do godine. Hoću. Ej, koja bi to Ima fora da bila? nosite vertrep. Ja idemo i snimamo. Da, Da, Ali vertep da uradimo pravi. da, pravi vertrep.